E ovako, jedva sam čekao da te pitam. Marku, pričaš jedno, a onda odeš kod Lune i pričaš joj bajke, koje ti Marko nije ni spomenuo. Dobro. Kakav si ti to prijatelj i kome više glumataš? Haj ponovo, od početka. Marku, pričaš jedno, onda odeš kod Lune i pričaš... Neče se, Milane, što se slabo čuješ? Kako se slabo čujem? Utišajte se, ja vas molim. Milane, što se slabo čuješ? Mićo, molim te da mi kažeš ko priča, ja ne vidim odavde. Milane, samo momena, tišina, Milane! Tišina! Milane, kažu da se slabo čuje, ako može malo da se pojača, to je cijeli problem. Da me pojačaju, dobro, pojačat će. Ali se vi stišajte, apsolutno. Marku, pričaš jedno. Dobro. A onda odeš kod Lune. Dobro. I pričaš joj bajke koje ti Marko nije ni spomenuo. Dobro. Kakav si ti to prijatelj i dokle ćeš da glumataš? Dobro večer tom gledalcu. Znači, ja Luni ništa nisam prenosla da je Marko nju šta prenio ili rekao. Ne, situacija vezano za sinoć. Imala smo tu situaciju gdje se pričala da Marko gleda Jelenu. Ja sam rekao ja da ne vidim da Marko gleda Jelenu. Ja sam videla da on nju gleda, a videla sam da Jelena gleda Marka. Znači, danas sam se posvađala za pola kuće zbog te izjave i zato što oni misle da je to bilo obostrano. Ja to ne mislim. Znači, hoćeš ja da kažeš, to je jedina pričam... situacija koju ti prenosiš Luni? Da, ali... Ti danima, ti si... Ja joj govorim moje mišljenje. Ti si se pretvorila u njihov raskid. Ne, ja pričam sa njom o situacijama kako o ponašanju. Znači, kako treba, šta treba, kako ja to mislim. Jer ona dođe meni kad joj je teško, ja sam to rekla isto i Marku. Da pričam, da on to jednostavno zna, da pričamo ponekad o njemu, ali ništa sad direktno. Mi smo noćas cijelo vrijeme pričali o spoljnom svijetu, šta je bilo u Parizu, šta je bilo ovo, šta je bilo ono. Znači, ne svodi se sve za reality ovdje. Znači, o mnogobrojnim situacijama. Kako je se ona ponašala napolju za vrijeme raskida. Lupam sada kad se napila, da mu je pisala, da ne treba to raditi. Da ne treba da plače, da histeriše, da se jednostavno digne, da nastavi. Ne, ja. Ti si njoj pričala? Da, ja sam njoj pričala. Da li da si ti to Marko rekao? Ne, nije on to rekao, znači stani, ne pecaj se sad novo, nisam to rekao da on to rekao, nego da jednostavno da ne pravi iste greške koje je prije pravila, da je to jedan vid dokaza kako je se ona da se promijenila, da više nije ta ista. Znači, ja u nijednom trenutku, mislim, Luna može sama dostane to da sama kaže kako i šta, ja u nijednom trenutku sam rekla, Marko ti je rekao nemoj to da radiš, to da radiš. Nego smo pričali globalno kakav je on čovjek. I to je to. Znači, to što je gledalac vidio, pozdrav za njega, pogrešno je vidio. Evo, Luna, ona poče može ustati. Da čujemo tebe, da li si dobroveče? Dobroveče, Milane. Danas sam si čuo danas kad sam ti pozdravila. E, hvala ti, jesam. Svi su mi slali, a ja sam gledao uživo. A znao sam da ćeš me pozdraviti u tu pesmu. E, pa znaš da ta pesma. To je naša. Da. E, Luna, mene zanima, da li si provalila nešto čudno kod Ermine? Pa provalila sam ja mnogo toga, Milane, ne samo kod Ermine. Pričamo sad o Ermini, pitanje za nju. Pa ne, generalno, ja volim da pričam sa Erminom, zato što... Ja ne znam što ona priča sa strane, ja sad, Milane, morala bi da vidim neki klip, nešto zbog tog pitanja, ne znam, mogu ja sad da tvrdim što ona priča meni, što priča Peri, Miki, Žiki, stvarno ja ne mogu da znam to, ja znam što ona meni priča, to je više kao neko savjetovanje, kako da se, mislim, u smislu... Šta sam pogrešila, šta sam trebala, šta nisam trebala. Tako je. Eto, to je to uglavnom. U nijednom navratu Marko je rekao slično. Znači, zato kažem... Šta ti kažeš, šta je Marko prokomentarisao, gde je pogledao, kako se ponašao? Ona donosi sama zaključke i tebi ih prenosi. Pa da, ja mislim da ona malo... Mislim, ja znam da je njoj vidno stalo da... Da ja verujem u to da Marko... Da nema da mi sad šeći usta, da je Marko zainteresovan za mene i da gleda u mene. On joj je to vidno stalo da mi ona to dokaže, zato što ja jednostavno ne vidim te neke stvari koje ona meni priča. Tako da, eto, to je jedino što mi je prenela sinoć. Ostalo smo pričala na krevetu, ja sam došla na njen krevet, pošto nisam mogla da idem da spavam u izolaciji jer je muzika krešti i zvučnik se pokvario. Pričala sam o tim nekim situacijama koje su bile s polja, o meni više, kako sam se ja ponašala, šta sam pogrešno radila po meni. Tako da, to je to. Ali da pokušava da mi, očigledno, to sam se sad uverila sama, da mi priča neke stvari koje ne postoje. Da, očigledno, jer ona... Ja ne mislim da ona to radi iz loše namere. Ona jednostavno, možda ne znam, jednostavno
Ne znam kako šta da kažem. Ona se i dalje ponaša kao da si ti u reality, ona te prati s polja. Ali Milane, ne može mene neko da ubijedi, na primjer, ja kad sat vremena, znači ja sinoć kad sam došla na žurku, ja kad sam stajala, mi smo komentarisali to. Znači, ja gledam, znači gledam svojim očima. Pogledam, lupam sad u Jelenu, vidim kako gleda u tom pravcu. Okrenem se ka Marku, vidim kako on igra rulet i ovako se okrene ka Luni. Ja mogu sad tri momenta napravljati, gdje možete vratiti snima gdje je to bilo. Pa Luna je sedela na sred rulet stola. Mora da je pogleda. Kad je on bio, ne, gore, kako se zove onaj gornji sto, naprim. Gdje on ovako gledao cijeli sto, ona je vamo sa strane stala. Milana, znači, ja sam jedino od cijele situacije vidjela ovo prvo, da Jelena gleda. Ovo drugo ja nisam vidjela. Ja ne mogu da kažem da su nešto što nisam videla, da kažem da sam videla. Ona je jedina to videla. Pa to je naravno da ću ja to jedina. Marko, moram tebe da podignem. Ti si super jednu rečenicu rekao. Dobroveče, Marko. Rekao si, ova Ermina nešto muti. Da, pa ja uvijek nešto muti. Pa ona muti od kako sam ja ušao ovdje. To je njena uloga. Da muti. To nema šta. Ja se generalno prihvatio takvu... Ok, ali generalno je i dalje je bezopasna što se mene lično tiče za bilo kakve... Ne pravi ona neke spletke sad, ozbiljnije razmere, kako bih rekao. Tako da, ja sam, kad je prvi put sad nastala frka posle raskida za oko tih 500 dinara, što je Luna preko nje htjela da pošalje meni zato što sam dobio nulu, ja sam joj vratio tih 500 dinara i rekao sam da ne bude više nikakva konekcija između Lune i mene, a to mogu da kažem i svim zadrugarima, da ne pokušavaju da pričaju bilo šta vezano za ono, kad sedimo u društvu, mislim, ne svim, nego ovima sa kojima provodim vreme, ovima sa kojima ne provodim vreme, jednostavno baš me briga, nego zadrugari sa kojima se družim, da me ne pominju jednostavno temu Luna, da uopšte ne razgovaramo na tu temu. Ja kad budem rešio da kažem, da pričam, ja ću da potegnem temu. Tako sam rekao, mislim, Ermina nekad ne može da izdrži. Nekad ne može da izdrži, malo joj radi to, radi joj taj živac u stomaku. I onda ajde malo tu, progovorimo rečenicu dve, ali generalno ništa sada tu strašno. I rekao sam joj da ne bude nikakva konekcija između Lune i mene. Ja se nadam da će Ermina to da ispoštuje. Ako ne bude ispoštovala, ja ću biti primoran da prekinem naš odnos. To važi za sve zadrugare sa kojima sam u dobrim odnosima. Biće sihter. Molim? Biće sihter. Pa, Bože zdravlja. Mislim, Ermina je razumna devojka, tako da shvatit će ona zašto sam ja ovo rekao i to. Hvala. To je to. Đedoviću, ti si imao dobar komentar, dobroveče. Dobroveče. Kada si rekao Ermini, ko si ti da ti savjetuješ i da ti Marka... Pa da, mislim, Ermina sad da savjetuje... To je bilo, tu ležao si na garnituri. Pa da, Ermina da savjetuje sad i Lunu i da savjetuje Marka, pritom Luni su roditelji ovde. Drugo, Marko ima više godina od nje, čovjek je iskusniji u svim ovim reality dešavanju. Meni je to ne da nije jasno, nego mi sad deluje kao što je nekad ispred tastature branila njihovu vezu ili šta god. Tako to izgleda. I sad odavde uživo, on je ostvaren životni san, sad odavde uživo ona brani to nešto, a nema potrebe jer samo pravi loše situacije. Evo danas je prišla Luni, ona je devojka popila neko vino, sedela tu, bila je vesela. Ona je prišla i rekla, nemoj više piti vino, nemoj ovo, nemoj ono. Luna se u trenutku krenula i rekla, pusti me kad sam sad pije vino i srećna je. Ona kao, pa da li će ti posle biti tako? I devojka je upala u plač, u haos, počele da suze, da idu. Znači, bespotrebna. Kaže, ja imam dobru nameru. Pa pudo pakla popločan je dobrim namerama. Pusti mene dobre namere. Ako je meni lepo... Šta misliš da li Ermina ima neke posle treće namere? Milene, vrlo se slabo generalno čuješ i kad svi ćute. Ne znam u čemu je problem. Ne znam, pojačat će me očigledno. Može i do bubice, ne znam. Ali bit će rešeno. Mene zanima, da li misliš da Ermina ima treće namere? Pa to smo mi komentarisali od samog početka, kako se zove, da je ona bacila oko na Marka. Bila i ta njena promjena, ta promjena osobe koju voli. To komentarišete svi. Promjena osobe koju voli. Prvo je bila Luna, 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 Luna. Odjednom kad su se oni posvađali, ona je rekla Luna je za sve kriva, Marko je za sve u pravu, ovdje za stolom Luna je u ovoj situaciji. Luna je apsolutno kriva. I evo sad je došla, da, u ovoj... Ok, pa za tu situaciju i pričam. A onda kada je Luna... Nemoj mi, Ermina, nemoj mi, ti sugerisati šta ću ja pričam. Molim te, sramota me da na ovakav način pričam s tom. Veruj mi da me sramota
puta ne umeš da se ni izražavaš ni da pričaš ni ostalo. Pa to je tako, jebi ga. Okej, ja razumem zašto, ali prosto ne pokušavaj mene da ispraviš u konverzaciji. Hoćeš da ti ispravim zato što nisi... Pa ne, džaba, ispadaš budala. Ne, ti si još veća budala. Onda, Milane, onda od Lune je prešla na Marka, sad joj je Marko neki centar tog fanatizma ili čega god. Sad nema više ni Gagi. Pa da, sad joj je Marko centar svega toga, ali onda opet se vraća Luni, pa tu nešto posreduje, kome Ermina isposreduje u bilo kojoj vrsti komunikacije, nek mu je Bog upomoć, ali to je, mislim, jasna stvar. Milane. Totalno. Ermina, ja mislim da samo ima želju da bude upućena u to da li će se oni pomiriti. Samo interesuje zbog svojih namera da li će uopšte, da li će tu do bilo čega doći. Veruj mi. Milana, mi tebe ništa ne čujemo. Izvini, ali sami ništa nije do nas. Nije, čute ljudi generalno, ali se ne čuje ništa. Ako može produkcija malo da te pojače, bili bi zahvalni, stvarno. Okej. Ermina, izvoli. Samo htjela bih da kažem, prvenstveno Luna kad je ušla, ja nisam obletala uopšte, nego sam je pustila. Ja sam bila cijelo vreme sa Gagijem. Meni se ovdje prebacivala da nemam stav, da nemam mišljenje, da nemam ništa. Kad sam izjasnila zavezano za ovu situaciju, da sam tu na Markovoj strani, znači tu sam rekla i Luni, znala sam odmah da će ispast sada ja sam zaljubljena u Marka. To je tako. Znači, ja ako sam nešto naučila u ovom realitiju, da se ne primam na svaku. Znači, ja ako imam mišljenje jedno, znači, gdje je greška? Ako razumijem njega, razumijem nju. U čemu je problem? Zašto se meni to zamjerava? Nju nisi razumela, nijednog trenutka ti optužuješ nju za sve da je kriva. Ja je optužim za onu situaciju za stolom. Znači, za onu situaciju za stolom kad je izlagala, kad je bio raskid. Naravno da to je za mene katastrofa bila, to sam joj rekla. Naravno da će reći šta trebam da joj čutim ko pojedni ovdje, ali na šta ne razumijem. Ovdje, znači u ovoj kući, ja znam, svako igra duplu, triduplu igru, to se nigdje ništa ne zamjerava. Ali ja kad to uradim, odmah sam i dvolična ovako. Dobro, ti si PR njihov. Pa neka se, nebitno šta sam, i drugi im više ne izlazu iz dupeta, ako ćemo realno. Mislim, ne razumijem. To je istina. Prvi, evo, dajem ti priliku sad za Đedović. Đedović mene danas nadbjeđuje, on misli nju dobro, on misli ovo ono. Znači, ja nisam ni u jednom trenutku rekao, hoće da je srećan. Kako neko može u alkoholu biti srećan, znači, kad je pri vas da bio nesrećan, to je samo trenutno stanje gdje može eskalirati. Ja znam da to kažem iz dobre namere. Ja to da ne kažem, ja bi, znači, ne samo nju, ja sam jučer i Tari, na primjer, rekla isto na Žuci, nemoj to da radiš, nju to nije interesovalo. Ne radi se samo... Kakav problem, ti si popala svu pamet ovog svijeta. Pa nisam popala svu pamet ovog svijeta. Znači, mi nismo gdje ti rezultati vode. Znači, pojent je u tome da se meni ovdje sve mjeri. Ja sam bila i svjesna večeras kakva će pitanja biti. Znači, pripremila sam se na to da me to stvarno ne interese. Ja nemam nikakvu namjeru, ja ću to sad samo jednom reći, nešto ponavljati na osnovu toga. Da, Ermina, ti si i noća sterala Lunu da sedi ispred WC-a da pratite šta rade Jelena i Marko. I ona ti kaže, mani me se, neću tu da sedim. Ti kaže, sedi, udarči to ovom flašom. Jeste, Milane, ja sam se stajala, tu skidala sam što... Ne, mogu da kažem nešto. Majko moja. Ja sam stajala ovdje kod ogledala. I pričala sam, mislim da je, da, Matija mi je nešto prišao. Bili smo u WC-u, mi dvoje. I ona mi je rekla, ostani da sedi tu. No, ja znam, ja sam rekla, beži, Ermina, neću. Šta da skidala, ko budala, sad im ispada ogledala da čekam nešto. Ne, mislim, ne znam, nisam... Jeste, to je istina, ne. Ne, to je istina. Pre toga je bilo to sa Šoljom. Što ja da pratim što ništa nivo je u WC-u da radi. Mislim, najbolje da uzem da sedem tamo u WC-u, taj dolicu. To je istina. Da pačem da pušim, Milane, da idem u WC za njima. Nije, to je istina. Ipak je ozbiljna bolest. Ja da sam poti, ja bi propušio. Ja sam danas rekla, Milane, u šali neću da počnem da pušim. Poneta je u tome bila, sad ću tužiti, on je problem. Luna je skidala šminku kad je Marko izašao napolje, kad je bilo to vezano za Šolju. I ona je mene zomla iz WC-a i rekla, idi zaći samo napolje. Ne, nije to ta situacija. Ovo je bilo kad sam... Da, sad ću kaži. Ne, to je bilo, ovo je bilo pre, bilo je kod ogledala. Ti si mi rekla da sedem, jesam ja pričala s Mateom. Ne, ti si pošla u sob da se presvučiš, ja sam cijela sedi. Ja sam rekla sjedi, ovdje do mene kratko. Da, to je istina. Ali nije bilo vezano da ona gleda njega, nego sam htjela nešto sa njom da pričamo vezano baš za tu temu. A nije bila namjera zbog Jelene i zbog Marka. Znači, ja sam sjedla ovdje na klupi, ona je pošla do sobe, ja sam rekla dođu vamo kratko sjedi. Znači, to je bilo vezano za tu cijelu kupnu situaciju oko Šulje i oko Žurke. Ali dobro, nek se tumači kako god hoće. Milane, za Šolju sam ja sama čula, ja sam stajala tu kod dogledala. Meni niko za Šolju nije ništa prenosio, tako da... Ali, ne spajam se u pravom kontu. Hvala. Pitanje za Lunu sljedeće. Luna, zašto stalno...